Ajde pomognemo ovoj deci u Jevrejskoj ulici, vi ste počeli ono igralište. Vlada Ilić je obećao da će da im napravi teren sa od tarta. Mi smo ga malo vi ste uredili, počeli, da. Ogradili. Ajde ovo da prilo nešto da pomogu. Ideja nam je da tamo sredimo malo to. Baš.